Meni se recimo desilo, mi je bila mušterija iz inostranstva koja je imala kratku plavu kosu i ja kažem, dobro, a čime se farbate? Kaže ona, pa ne, ja odem kod frizera pa me oni izblajhaju. Ja zanemeo, ja kažem, ali zašto se blajhate? Pa kao rekli su mi da ne može da se postigne. Kako ne može, reku, hoćete sada da vas ofarbam. Imala je izrastak, nije baš planirala da se farba, ali kaže ona, pa garantujete da možete da izvuče? Kažem, ja garantujem da mogu, ali ajde da probamo, možda ne pričam na pamet, možda ima neka specifičnost u vašoj kosi, pa vas zato blajhaju. Ja sam ženu ofarbao, znači dobio sam tu platinasto plavu boju, rekao je, dao je savete, smernice i ostalo kako da održava, ona žena nije mogla da veruje. Ja kažem, dobro, nije vama je kosa kratka, nije toliko ni isušena, jeste agresivnije blajhanje u odnosu na farbanje, ali kažem, vidite da nema potrebe. Evo i dan danas se farba, znači blanš nije pipnula.